Lepo provio, kako ti je bilo? Super sam se provio. I šta se desilo posle? Ništa, došao kući i lego spavio. Dobro. Da li istina? I ništa se nije desilo. Ne, Kristinu sam video, kažem ti, na... Promocije knjige? Da, promocije knjige. To je to, znači, ono... Ne znam ko je pustio tu priču. A ti si rekao novinarki iz Telegrafa u telefonskom razgovoru da je bila policija, potvrdio si joj i da ste se posveđali? Rekao sam da smo se posveđali, nisam mislio da ona pita da je ona bila ovde. Pozivio sam dva dana na telefonu, smo se posveđali. Dobro. Preko poruka, ništa specijalno. Oko čega je bila razgovor? Oko te devojke? Oko Aložovke? Ne, oko Aložovke, rekao devojke. Ona je jednostavno rekla nešto, neki novinari su me pitali za nju. I ovaj, ja sam govorio da se ne čujem, ona mi je samo rekla da nešto razumem, ništa, ovaj, nešto oko toga, kako nasveđa. Ali ništa specijalno. Znači ništa o grbotine, da vidimo da li ona nije dolazila. Nije dolazila. Ona nije dolazila. Boga mi ovdje, ovo je jedna neka sumnjiva. A ne, to je neka. Hoži ljako da... Ne, viš ti, mi je, ne. Nije dolazila Kija, znači, kod tebe i nije dolazila policija. Kiju sam video, kažem ti, na promociji knjige i to je to.